Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pričati o jednom jako potresnom, teškom i tužnom slučaju, o jednoj jako, ali jako velikoj nepravdi i možda ste već i čuli za ovaj slučaj. Reč je o devojci po imenu Cyntoia Brown. Pre nego što krenemo na video, želim da vas pitam da li me pratite na Instagramu. Ako ne, ja ne znam šta čekate. Ovde 30, a tamo 3000. Priča o njoj i ceo ovaj slučaj je pre, ja mislim, 2 godine postao ponovo glavna tema u svim medijima i postao je viralan na internetu nakon što su velike zvezde šerovale taj slučaj, među kojima su Kim Kardashian i Rihanna. Njih dve su izbacile sliku te devojke sa nekim tekstom ispod i ta slika je malo starija i ona je mlađa na toj slici jer se taj slučaj desio 2004. godine. Obe su bile šokirane time zašto je ta devojka sa slike u zatvoru i želele su da prošire svest o tome jer smatraju da je nepravedno osuđena. Dakle, postoje situacije kada sud donese apsolutno nepravednu odluku i ovo je jedna od tih situacija. Sada ću vam ispričati celu priču, šta se dogodilo i zašto je Cynthia Brown sada iza rešetaka, a ne bi trebalo da bude. I da, ako čujete nešto u pozadini, to je ventilator jer ću da umrem i moram da ga upalim, tako da ako vam smeta, I'm so sorry. Krenemo na priču. Dakle, Cynthia Brown je rođena 29. januara 1988. godine u Tennesseeu. Njena majka, to jest biološka majka, Michelle Brown, je bila, to jest ona je i pre nego što je zatrudnela sa Cynthijom, ne znam da se izgovara njeno ime, mislim da je Cyntoia, bila je alkoholičarka i narkomanka, tako da je i nakon što je rodila i dalje konzumirala sve te stvari i nije mogla da se brine o detetu kako je trebalo da se brine, tako da je dala na usvajanje kada je imala samo 2 godine. I nju je tako usvojila jedna nastavnica, učiteljica kako god, koja se zove Elenette. Kako je rasla, bila je problematično dete, jer je prosto verovatno zato što je iz takve porodice, bila je jako neposlušna, često nije dolazila kući, radila je bukvalno sve i svašta, pa je tako sa 16 godina potpuno pobegla od kuće. Kada je pobegla od kuće, pobegla je sa čovekom, dečkom, kako god, bio je stariji od nje, sa kojim je ona tada bila u vezi, a on je poznat pod nadimkom Cutthroat, tako nešto, što na našem znači rezač grla. I kada je krenula da živi sa njim, upustila se u jedan jako surov svet droge, alkohola i prostitucije. Njen dečko ju je prisiljavao na prostituciju kako bi zarađivala nešto jer nije postojao drugi način da zarađuje, kako bi i njemu i njoj donosila novac. I na kraju je postala njegova seksualna robinja, to jest on je bio njen makro. Dakle, to nije radila svojom voljom, već je bila prisiljena na to. 6. avgusta 2004. godine Cyntoia upoznaje čoveka Johnnya Allena, sa kojim se sastala na jednom mestu zbog posla kojim se bavila, znate šta je trebalo da uradi. On je nju pitao da li je gladna i da li ima krov nad glavom, na što je ona odgovorila da jeste gladna i da nema gde da živi, tako da je i on pitao da dođe kod njega kući. Prema njenom svedočenju, kada su došli kod njega kući, na početku je bilo sve normalno i sve bilo, da kažemo kako treba, sedeli su i večerali, a nakon večere je ugledala hrpu oružja, jer je taj čovek bio valjda kao neki kolekcionar pištolja ili tako nešto, i ona je odmah pomislila da on želi da je ubije. Ona je ispričala na sudu da je Allen ležao go pored nje na krevetu i pokušavao da je prisili na znate šta. Kada je videla da se Alan okrenuo prema njoj, nameravajući da uzme nešto, Cynthia je u tom trenutku izvukla pištolj koji je uzela od svog dečka Makroa i ubila tog čoveka. Nakon što ga je ubila, ušla je u automobil i odvezla se do hotela u kom je bio njen dečko. Kada mu je rekla da je ubila tog čoveka, tu njenu mušteriju, koju je on našao, on je pobesnao i rekao je da mora da se što pre reši dokaza. Nadzorne kamere ispred prodavnice Walmart, sigurno znate koja je to prodavnica,
su snimale kako ostavlja oružje u auto na parkingu ispred te prodavnice. Tako da je policija vrlo brzo našla i ona je bila momentalno uhapšena i odvedena na saslušanje. Njeni advokati su tvrdili da je bila reč o samoodbrani, da je to uradila u samoodbrani, mada kada je bilo suđenje nisu imali toliki uticaj i njihova reč nije bila toliko teška, tako da je Cyntoia Brown bila osuđena za ubistvo prvog stepena i prostituciju, kao i razbojništvo, na 51 godinu zatvora do doživotne kazne sa mogućnošću pomilovanja kada bude imala približno 70 godina. Iako je tad imala 16 godina, njoj se sudilo kao odrasloj osobi. Ona je naime na sudu priznala da je ubila Allena, ali je takođe rekla da je to uradila jer je strahovala za svoj život. Međutim, pametno tužilaštvo je utvrdilo da je motiv ubistva bila pljačka, da ga nije ubila u samoodbrani, već da je htjela da ga opljačka, jer je uzela njegov novčanik kada ga je ubila. Kada su je pitali zašto je to uradila, ako već nije htjela da ga opljačka, ona je rekla da je taj novčanik morala da uzme jer je strahovala za svoj život kada se vrati kući, ako njen momak makro vidi da nije uzela nikakve pare. Daniel Berman, valjda se tako čita, je snimio 2011. godine dokumentarac o njenoj priči i on je rekao: ova mlada devojka predstavlja poslednju od 3 generacije žena koje trpe nasilje. Nije imala nikakvu šansu. Otkriveno je da je ona rođena u porodici žena koje su tako trpele takođe nasilje, koje su bile primorane na prostituciju, dakle ona nije prva iz njene porodice. A slušajte sad ovo. Tennessee, gde se sve to desilo, odakle je ona, je 2011. godine promenio zakon i sprečio optužbe mlađih od 18 godina za prostituciju, što znači da bi Cyntoii, kako god bilo suđeno, kao žrtvi trgovine ljudima po novom zakonu i ne bi bila sada u zatvoru, ali se njoj sudilo po starom zakonu. Naime, njena biološka majka je na sudu izjavila da je u toku trudnoće sa Cyntoiom pila ogromne količine alkohola i njoj su još kao detetu Cyntoii dijagnostifikovali fetalni alkoholni sindrom koji može da utiče na kognitivne sposobnosti i kontrolu impulsa. Zato je možda tako reagovala kada je ovaj čovek hteo nešto da uzme, ona je mislila da hoće da je ubije, ali svejedno, on je stvarno bio jedan odvratan čovek. I njen očuh je takođe bio alkoholičar, koji je pred njom tukao njenu majku i svašta im je radio, Bože me sačuvaj, i sama Cynthia se odala alkoholu vrlo rano, kada je imala samo 9 godina. Kao tinejdžerka i dok je bila u porodici koja je usvojila, je krenula da koristi marihuanu, kasnije je prešla i na veće stvari. I naravno sve ovo što se desilo je jedna velika nepravda i užas bukvalno, jer devojka koja je bila prisiljena na prostituciju je osuđena na doživotni zatvor jer je ubila čoveka koji je poznat po tome što je silovatelj, što je pedofiličar i ne znam šta sve ne, dakle to je bio jedan jako odvratan čovek, taj kog je ubila. Devojka koja je pored toga što je bila primorana da radi sve to, svakoga dana trpela nasilje i trpela pravi pravcati užas. Ona je već 15 godina iza rešetaka. U zatvoru je završila čak i srednju školu, mislim da je čak upisala koji neki fakultet da treba da diplomira. I njen slučaj je ponovo postao aktuelan nakon što se na Twitteru pojavila njena fotografija uz hashtag Free Cyntoia Brown. Ako se pitate šta se desilo sa njenim dečkom i Macrom, onim odvratnim stvorenjem, on je 2005. godine, kad je imao samo 24 godine, bio ubijen, valjda od strane nekog drugog Macroa ili ne znam, od nekog kriminalca naravno. Advokat Charles Bone je dobrovoljno preuzeo njen slučaj pre par godina i redovno šalje žalbe kako bi se njena kazna smanjila. Kao što sam rekao, Cyntoia Brown je dobila ogromnu, ali ogromnu podršku mnogih javnih ličnosti i pokrenuta je peticija za njeno pomilovanje. Tu peticiju je do sada potpisalo više od 220.000 ljudi, a kada bude bilo 250.000 potpisa, ta peticija će otići tek na razmatranje.
Ljudi koji potpisuju tu peticiju smatraju da je ona platila svoj dug ovom društvu i navode da je bila samo jedno veliko dete kada je počinila taj zločin i da je to sve naravno jedna velika nepravda. Negde sam takođe pročitao da je ona sada u zatvoru, mislim, neću da kažem dobro, koliko toliko je dobro, okej, drži se, od kada je čula da su joj i javne ličnosti pružale podršku, da su joj ljudi pružali podršku, da ljudi stvarno smatraju da ona ne treba da bude u zatvoru. Tako da je dobila, kao da kažem, neki vetar u leđa i smatra da će se možda nešto promeniti, da će možda biti puštena iz zatvora. Tako da eto, to je bio slučaj osim Toyi Brown, kako je jedna devojka koja je imala veoma težak život, koja je bila primorana na sve te odvratne stvari, završila iza rešetaka, jer je ubila čoveka koji je hteo i da je siluje i da joj radi ne znam šta sve ne. Trudim se da pazim na rečnik jer je YouTube poludeo, jer mi demonetizuje svaki mogući video, tako da onako malo uvijam dok pričam, ali sam rekao ja mislim sve i svašta u ovom videu, ali nema veze, prosto ne mogu drugačije da pričam o tim stvarima jer ne postoje druge reči za sve ovo. Tako da eto, to je bilo sve za današnji video. Pišite mi obavezno u komentarima šta vi mislite o svemu ovome, kako vam se čini sve ovo i da li mislite da je Cyntoia Brown nepravedno osuđena na doživotnu kaznu. Ja mislim da jeste. To je bilo sve za danas, a mi se vidimo vrlo brzo u novom videu. Bye bye.